Crpna stanica u Birilovcu tokom naredne godine postaće srce sistema za vodosnabdevanje grada Pirota. Već sada je tamo ugrađen najsavremeniji SCADA sistem monitoringa. Ovde smo uveli SCADA ili monitoring, jedan potpuno novi sistem koji obuhvata kako grad, tako i 18 sela. Meri se parametri mnogi koji su veoma bitni za nas, znači visina vode, pritisak, hlor, mutnoću, svi oni parametri koji su bitni, rad pumpi, jednostavno sve ono što je bitno za funkcionisanje jednog sistema, kako gradskog, tako i seoskog, ovde se ne samo kontroliše, nego možemo i da upravljamo, možemo da zatvaramo i otvaramo ventile, da puštamo, upuštamo pumpe ili da ih isključimo. Znači, ovo nam poprilično znači zato što možemo jako, jako brzo da reagujemo u nekim situacijama koje su možda nepovoljne po sistem. To donosi velike uštede jer se upravlja sa jednog mesta, odmah otkrivaju kvarovi, ne obilazi teren. Do kraja godine crpna stanica u Birilovcu postaće i veliko gradilište. Investicije nekde oko 1 milion evra su u pitanju. Hoćemo da izvršimo potpunu zamenu ovih filtra, potpuno nove pumpe i automatika, još jedan rezervoar za vodu što će biti rezerva i za grad, ali da možemo da peremo s istom vodom filtre. Tako da očekujemo, kažem, na ovom mestu do kraja godine velike investicije. Piroćanci piju odličnu vodu, javno preduzeće vodovoda i kanalizacije među najuspešnijim u Srbiji. Saradnja sa Nemačkom razvojnom bankom KfW je odlična. Gradska vlast se tu ne zaustavlja. U ovoj oblasti stalno se nešto radi. Menjaju se azbestne cevi, to se radi u kontinuitetu i u gradu i u selima. Evo sada se menja kompletna vodovodna cev sa svim priključnim cevima u selu Poljska Ržana, posle toga će biti u ulicima Dragoljuba Milenkovića, Partizanske i nosioci albanske spomenice. Pored toga već 10 km mreže je već zamenjeno i ukupne investicije koje ćemo mi imati u saradnji sa nemačkim partnerom KfW-om, kada se završi ovih 1 milion evra, će biti na nivou 3 miliona evra, od toga je 1 milion evra donacije, 2 miliona su meki krediti koji vodovod uspešno vraća i ja mislim da modernizacijom, završetkom svih ovih radova, ostaće da se malo više posvetimo onom drugom delu, to je kanalizacijama, da ni tu ne propuštamo priliku da radimo. U budućnosti će veća pažnja biti posvećena kanalizacionoj mreži, najpre u selu Izvor, posle u Berilovcu. Sledi je izgradnja prečišćavača otpadnih voda, ali to, kako ističe gradonačelnik Vasić, više ne zavisi od nas. Gradska uprava je svoj deo posla završila. Kada svi ti projekti budu završeni, Pirot će u ovoj oblasti biti među najuspešnijim gradovima u Srbiji.